Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Gošća na našem kanalu je profesorka doktorka Nada Kostić. Gospođo Kostić, dobrodošli na naš kanal, poštovanje. Poštovanje vašem kanalu i tebi posebno, tako da javila sam se usled toga što ima ovih aktualnih događaja, baš ovo danas. Ja sam tu u Beogradu, pa moram da odreagujem na neke stvari, jer stvari postaju sve gore i gore, da ne kažem tragičnije i tragičnije po Srbiji i Srbiju. Prvo bih rekla ovo što je bilo suđenje danas Milovanu Brkiću, mislim prokomentarisala bih ono što je prokomentarisao i advokat Damjanović, Ninić tamo na samom licu mesta. I ono što je jasno, da se vratimo samo malo unazad, da je zapravo on, da je Aleksandar Vučić, evo sad ide vreme izbora, približava se, pa apropo toga da narodu otvorim oči, da narod malo razmisli zaista da li treba da izađe uopšte na te izbori da glasa, a drugo je pitanje kako da glasa za ovoga koji će proglasiti 2/3 svojih, vladati njima i ima kupljenu veći raspoređenu opoziciju patriotsku, kvazi pod navodnicima, i onu drugu koja je tako proevropska, sa kojom je potpuno u saglasnosti, je li tako? To je faktički kao ista stranka, kao već gotova koalicija. Tako da tu još ima nekih umetnutih stranaka koje neće moći ništa, ali očigledno da su svi dilovi već završeni i da su izbori završeni. Tako da narod, mislim, zaista ne sme da dozvoli to. Uprko svemu, evo vidimo šta se sve dešava. Prvo dešava se ovo sa Milovanom Brkićem. Oni su, znači, iz ovoga što sam ja čula, je li tako, i ti si čuo sigurno, a i narod treba da čuje ako nije, da je zapravo on danas imao zakazano to suđenje, tako, koje je vraćeno na, da kažemo, početak, da je i dalje u kućnom pritvoru na samo jedan sat mogućnosti da izađe, ode do lekara, i to, mislim, zaista mjeseci prolaze, vreme prolazi, i to je stvarno jedan, da kažem, zločinački čin koji apsolutno nije, da kažemo, sudski opravdan. To govori mnogo o našem pravosuđu, kao i mnoge druge stvari, a setimo se samo da to pravosuđe je bio navodno neki razlog za svojevremeni referendum, koji zapravo nije bio, koji je zapravo potpuno bio po definiciji nezakonit, jer je tada bio predsjednik Skupštine Dačić i donet je zakon da se spusti cenzus, znači da ne mora više od 50% tako glasača da izađe. Prvo, mi ne znamo koliko imamo glasača, a onda svuda u celom svetu mora da izađe više od 50% na referendum da bi se on smatrao uspelim referendumom, i onda da se naravno to prebroji. Međutim, vi znate kako je bilo, on je to spustio prvo zakonom, koliko je izašlo, kontrolora nije bilo, on je unapred objavio sam neke svoje brojke koje su mu odgovarale, a glavni je razlog bio, vraćam se na pravosuđe. Znači, sve je to kao bilo da se izvrše reforme u pravosuđu, da bude bolje i da mi postanemo konačno pravna država. A mi smo sad toliko daleko, što kažu, 7 milja u onim čizmama mačka, udaljeni od pravne države i pravosuđa koje je gore nego ikad što je bilo. Evo sad na primjeru Milovana Brkića to možemo da potvrdimo, a u suštini tad je referendum urađen zato da bi Vučić promenio ustav, savršeno jasno, i da bi ga onda uklopio lakše u to konačno priznanje Kosova i Metohije i odvajanje Kosova i Metohije od Srbije, što je naravno veliki gubitak u svakom pogledu, u duhovnom pogledu našeg naroda. Reći ćemo nešto posle i o crkvi, i to je današnji aktualni događaj o kome svakako mi vernici, mi pravoslavni Srbi, a ima nas ovde dovoljno, pa mislim i ateisti, ako su Srbi, trebali bi da to podrže, i mi bi morali da preduzmemo neke akcije u tom smislu, a ne da sedimo i ćutimo i puštamo da stvari idu i dalje onako kako su, kako idu, a idu sve niže i niže. Znači, Srbija potpuno gubi svoju teritoriju, gubi svoj narod,
jer izvršeno je 220.000 Srba sa Kosova je otišlo od kako je Vučić došao na vlast i njegova ekipa. Poslednje vreme 40.000 Srba je napustilo. Znači, izašli su iz svih onih institucija. Nema ko da ih brani. Morala bi policija pod hitno srpska, znači Srbi da se vrate u policiju, da ima ko da zaštiti. Jer šta se sada desilo? Vratit ću se na Brkića. Ali da kažem šta se desilo na Kosovu. Na Kosovu se desilo prvo da su u Podujevu oni upali u onu, el tako, crkvu i da su je proglasili albanskom pravoslavnom crkvom. Znači, nema srpska pravoslavna crkva na Kosovu i Metohiji, nego ima albanska pravoslavna crkva. Albanska pravoslavna crkva naravno postoji i u Albaniji. Znači, Kosovo, drugim rečima, treba sad to da se spoji u jednu verovatno autokefalnu albansku, kao što imamo autokefalnu prethodno već urađenu stvar makedonsku i tako gubimo deo po deo naše srpske pravoslavne crkve. Tako da, mislim, patrijarh i čitav naš sinod bi morali da zasedaju i konačno zaista da zauzmu stav, mi da izvršimo kao narod pritisak i apel na crkvu našu kao instituciju, jer ona donosi odluke, a Boga mi i na Aleksandra Vučića, koji sigurno u sadejstvu vrši svoj pritisak kao da kažemo državama, da mi nismo država, mi smo korporacija, preduzeće, on je na čelu toga i izvršava naređenja. I u suštini sve se svodi, moram da kažem, i konačno on mora to da proglasi, da je izvršena okupacija Kosova i Metohije i okupacija čitave Srbije. I kad to proglasimo, moramo vratimo pod hitno Srbe na Kosovo. Moramo da vratimo Srbe na Kosovo, jer ako se dozvoli i dalje ono na šta je pristao Aleksandar Vučić i naša vlast, znači Beograd, kako oni to kažu, se složio s tim, a to je naravno stvaranje Velike Albanije, da se to posle pripoji Albaniji i da zapravo danas je urađeno to da je, da su ušli u crkvu, probili u crkvu svetog arhanđela Mihajla, to je inače moj zaštitnik i moja krsna slava i vrlo sam pogođena lično time, i da su onda održali svoj obred, zapravo na drugi način obred i što je najvažnije na albanskom jeziku. Znači, ne na srpskom, nego na albanskom. Kao što se u Albaniji, isto tako u pravoslavnoj crkvi održavaju obredi na isključivo albanskom jeziku. Znači, to je sad isto kao i država Albanija. Onda vam to sve govori. To je strašno. Pa onda imate u Dečanima šta se dešava, da se manastir isto tako i imovina manastira otima, potpuno onako. I jedna činjenica koju smatram isto veoma značajnom, a to je da je 135 monaha napustilo manastire u poslednje vreme, što znači da i monasi i monahinje napuštaju naše manastire. A mi znamo da je najveća koncentracija srpskih svetinja upravo na Kosovu i Metohiji. Naglašavam, jer radi se i o centru, je li tako, Kosova i Metohije i o onom delu južno od Ibra. Gračanica je isto tako pod udarom, mislim, imovina Gračanice, zemlja koju oni otimaju i faktički oni udaraju i na zemlju i na imovinu i na sve što faktički Srbi, ovo malo Srba koliko je ostalo, poseduje, oni se drže. Znamo da su ovde imali onaj sabor u Beogradu. Ja tad nisam bila, ali žao mi je što nisam bila, ali sam govorila o tome, jer sam sve to odgledala. Moram da kažem da kao Srpkinji, autentičnoj Srpkinji, mislim generacijama i generacijama još od prvog srpskog ustanka i vojvode Luke Lazarevića, koji je dobio tu titulu od Karađorđa i dobio boj na Mišaru, meni teče mojim venama ta srpska junačka krv i ja prosto ne mogu da prenebregnem svoje gene i svoje pretke i da jednostavno izdam svoju zemlju i svoj narod. I borit ću se do kraja za to i mislim da postoji šanse.
Zaista mislim da postoji šansa, ali da tu šansu uništava 12 godina, tako reći već 12 godina, Aleksandar Vučić i čitava ekipa, kao što uništavaju sve i pravosuđe, kao što hapse ljude nevine, kao što ukidaju slobodu potpunu, kao što su ušli u Davos Svetski ekonomski forum i kao što su zapravo potpisali četvrtu industrijsku revoluciju, uveli transhumanizam, laboratorije i sve ostalo što će zapravo nas učinili zamorčićima i eksperimentima za taj novi svetski poredak. I što će polako uništavati ovaj narod i mi više nećemo biti Srbi. Ono što ostane i pretekne bit će zapravo neki hibridi. E sad, da ne širim i ne odlazim od glavne teme, glavna tema je da je situacija na Kosovu sve gora i gora i da mi moramo podhitno i mi ovde da izađemo ili sad pošto je hladno da nađemo neki dovoljno veliki prostor gde ćemo se okupiti i gde ćemo zaista se potpisati ako treba. Ja znam da peticije ne vrede, kao što ne vrede ni naši prigovori i naše tužbe koje pišemo stalno, ne piše samo onaj, kako beše Parović, pišemo i mi već godinama i idu upravni sud i idu na razna mesta, ali jednostavno odgovori su uvek odbijanje bez ikakvog objašnjenja. Znači time se u ovakvom pravosudnom sistemu ne može ništa postići. Mi, što se tiče ideje, bila, kako je rekao Jakšić, inače moj kolega i kolega još iz DSS-a, koga znam i koji se vidim još uvek bori, oni su ono još u neko vreme planirali da daju jedan deo zemlji, to već bilo dogovoreno, gde će se napraviti manastir srpsko-ruski, srpsko-ruski manastir gde će biti Srbi, Rusi, monasi. Međutim, to je isto tako od strane Beograda i od strane naših, što je nažalost sramota, da kažemo vlasti crkvenih, to nisu naši sveštenici, to nisu oni koji su normalno isto što i ja i misle isto kao mi i osjećaju isto i verovatno su njima sve buni jer oni su nemoćni da bilo što urade, pa čak i da kažu ništa ne vredi jer ovi su zagospodarili i crkvom. I kako će sad ovaj srpski narod da izađe na izbore koji su već zapravo završeni, koje je već završio Aleksandar Vučić i koji je već sve to podelio sa idejom da naravno ostane i to da dobije taj određeni broj poslanika koji će činiti 2/3, jer on ima u svojim redovima i nacionalne manjine, naravno tu će biti SPS, tu će biti još neke stranke koje se nalaze uz njega, a što je najgore, tu će biti opozicija sa navodnicima. I to patriotska sa navodnicima patriotska. Navodno sad su neke stranke na Kosovu, ali te stranke ništa ne mogu da urade. One njima čak ne daju negde ni prostor da bi oni mogli da se skupe i da kažu koju reč. A ovde u Beogradu ni reči nisu rekli za Kosovo. A sva ova događanja na Kosovu sve gora i gora idu sve dalje i dalje. Niko ne vrši pritisak da se ti pohapšeni tamo puste iz zatvora jer su ni krivi ni dužni. Da se ljudima ne otima njihova imovina. I naravno, nema spasa bez vraćanja Srba na Kosovo. Znači, svi Srbi koji su otišli sa Kosova i koji još uvek imaju nešto tamo, treba da se vrate. Osim toga, tamo su zgrade prazne koje su oni gradili. Znači, ima i stanova da se smesta u stanove. Ne bi bili na ulici. I njihova dužnost, zaista, ako iole poštuju svoje korene, jeste da se vrate. A drugi deo priče je onaj deo priče koji nam je pričao Kalajčić i jako lepo objasnio, jer je on bio kao UNMIK dole i vrlo je upoznat sa svim tim zakonima međunarodnim, da je savršeno jasno da dole treba da postoji još jedna ruska baza, to je pod brojem 1, ali tako, pošto postoji Bond Steel. Iako se nešto promeni u Americi, moguće da se povuku vojska i ovi iz Bond Steela i da ostane ruska baza. Znači, to je jedan potez. Drugi potez je bio ovaj manastir rusko-srpski. Treći potez mora bude vraćanje Srba. Četvrti potez mora da bude vraćanje Srba u policiju. Znači, ne mogu
ne mogu je tako rosa da rosu da na to mesto gde trebalo bude manastir bude najveća policijska rosu stanica koja tamo tako ubija, ganja, prebija, otima Srbe. I Srbi, naravno, šta se vrši? Vrši se jedan egzodus, ne mogu da kažem ni tihi, nego jedan drastični egzodus, brzi, kao oluja što je bila iz Krajine. I ono što jednostavno uz podršku, što je najstrašnije, izdajnički, vele izdajničke naše vlasti. To je strašno. A ti pričaš narodu bajke i ide stalno, već više ne mogu ljudi ni da te gledaju, ni da te slušaju. Televizore su pozatvarali, svi koji su probuđeni imaju još malo pameti i hrabrosti da govore kao ja. I čekam da me uhapse, naravno, kao što su i onog, kako beše, Srđana Babovića. I tu isto treba da apelujemo da mu se nađe advokat koji će zaista da bude da zaštiti nezaštićenog čoveka. Jer mislim svaki čovek zaslužuje da ima pravdu i istinu i da se brani i da se odbrani, jer on nije nikakav kriminalac koji treba da sedi u zatvoru. S druge strane, vraćam se sad na Brkića, zašto i na ovaj kanal koji je jako dobar i koji naravno prati celu ovu priču o Brkiću. Mislim, to što rade čoveku, to je strašno. Zapravo nije uopšte kriv, njemu se sudi za nešto što ne stoji pravno gledano. To govori advokat, to je sve dokazano. A to zašto mu se sudi, da on zapravo ugrožava, tako, ustavni poredak Srbije i to, mislim, nema veze. Ono što je on rekao, to se može smatrati samo verbalnim deliktom i ništa više. Prošlo je već 8 meseci, nisu smeli da drže, čovek ne sme, oni ne drže kriminalce najveće u pritvoru 8 meseci, znači on može da ga drži 48 sati u pritvoru i onda da ga pusti sa nanogicom na slobodu. A ovo ga drže 8 meseci u pritvoru, znači koliko je bilo do prošlog puta 7 meseci u zatvoru, baš tamo, a onda sa nanogicom u pritvoru i to da samo 1 sat može da izađe. Znači, čovek, mislim, to je potpuno nehumano, to je potpuno, da kažem, nezakonito, to se kosi sa svim zakonima i svim pravima čoveka i svim tim institucijama koja štite ta prava čoveka, a naša vlast, naravno, pod dejstvom vlasti, jer mi imamo ljude gore koji imaju sve vlašće, sve u svojim rukama i tog Agatonovića i tu Ljiljanu Komnenović i ostale koji su tu, taj Agatonović za 6 meseci čujem da ide sad na 3. mesto u apelacioni sud. Znači čovek napreduje i pravi svoju karijeru zahvaljujući tome što čini zapravo šta? Izdaje svoju profesiju, nema etike ni trunke, ničim je nije zaslužio, ne radi profesionalno i naravno ko trpi, trpi jedan nevin čovek, jedan novinar, poznati Milovan Brkić. Milovan Brkić bi morao sada, on ima nanogicu, on ne može da pobegne, njemu oduzet pasoš. Znači, nikako nema načina da pobegne i nema veze sa tim da se čovek i dalje muči. Jednostavno ga treba pustiti bar toliko. On je već 8 meseci odležao, tako reći, a oni namerno znali su unapred, pre nego što je krenulo zasedanje, to je najveći greh, oni su znali da će odložiti danas ovo suđenje, kako sam shvatila. Ako su znali, zašto su maltretirali ljude, pre svega Milovana Brkića, da dolazi tamo, da bi onda tamo konstatovali da danas neće biti suđenje, nego da ga odlažu za 22. januar. Pa to je stvarno strašno. Da bi ga i dalje, naravno, advokati traže da se bar on, njegov status, jel tako, u kući, u
kućnom pritvoru promeni, odnosno poboljša bar za toliko da on ipak ima koliko toliko normalne uslove života. I ja smatram da 22. januara treba svi da dođemo, koliko nas puste unutra da budemo, jel, ali oni gledaju da uvek puste manje, da manje naroda to vidi, da bude što više onih koji će da snimaju i da prenose, ali da narod dođe i da stoji i napolju ako treba, da se vidi jedna masa ljudi koja će izvršiti samim tim kad je nešto masovno, onda i pritisak veći na javnost, javno mnjenje, i da se to i da se konačno taj slučaj i taj čovek oslobodi. Jer ovako, ovim putem oni njega zapravo polako ubijaju. Nisu ga ubili revolverom, ali ga ubijaju polako. A ko zna i ovo drugo. I koliko još takvih ljudi koji su anonimni, mi ne znamo, leži nepravedno po zatvorima. Sam Brkić je rekao da tamo ima mnogo ljudi koji su više politički tamo smešteni i drže ih tamo u zatvoru kad je bio, jel, nego ovih drugih pravih kriminalaca, narkodilera, trgovaca oružjem, trafikingom dece, organima i narkoticima i koje čime. Oni šetaju, oni putuju, oni njima niko nije jano, koke za pravi pare i ostali, kuluvija ništa, ovo društvo, onaj Osmanlić i društvo, ništa, oni svi sve bogatiji i bogatiji, sve veći dvorci, bazeni i ostalo, pa ljudi, na šta liči ova zemlja, ovo je propast, ovo je Sodoma i Gomora. Naravno da ne govorimo o moralu, imali smo i ovaj slučaj Miketić, znate, pa mislim i to je strašno. Mislim, s jedne strane, to opet država pravi, državi odgovara to da tu situaciju tako iskoristi. E sad, naravno, to se ne može opravdati, pogotovo ja koji insistiram na etici i moralu u svim situacijama, ali to samo pokazuje ko su ti poslanici sa tim ogromnim platama koje sede tamo. I sada koga imate? Imate opet jedne te iste koji žele da zadrže te plate i ta primanja i te privilegije i ta imunitet i da prave poslove odatle. Eno, kažu da je Boško iz ovih Dveri već, ne znam, sina ili ćerku, oni su već napredovali za ovo koliko su bili. On bio poslanik, ušao u Skupštinu, zahvaljujući Nestoroviću koji mu je tu i pomogao i tako dalje, i naravno obezbedio ih doživotno. Pa mislim, to je strašno šta se radi. To su zapravo sve kriminalci. Da ne kažemo oni ljudi koji, onaj Zelenović, ne znam se šta je čovjek završio, nema školu, da li uopšte išao čak i u srednju školu, možda samo osnovnu školu. Mislim, ko se birao? Pa birani su najgori ljudi, negativna selekcija. I sad je negativna selekcija, jer su isti ti ljudi. Zašto se nisu udružili čitava patriotska opozicija? Pa namerno, jer to je stigla naredba i dogovor sa Vučićem. To je više nego očigledno. Pa onda imate ovu drugu stranu koja priča i dalje o proevropskom putu, mislim, pa onda malo ublažava, onda malo Vuk Jeremić ublažava kao ne moramo mi da uđemo baš u Evropsku uniju, ali moramo da održimo tu evropsku zajednicu i vezu sa evropskom zajednicom u smislu političkom i ekonomskom i tako dalje. Pa mislim, to je isto u to vreme kada što kažu gori i po Evropi, kada i oni sami u Francuskoj i u Nemačkoj, evo vidimo šta je uradila Slovačka. Slovačka već se izvukla. Orban ima svoj neki stav, nije izašao, ali ima svoj stav od početka, i u Holandiji je sad promenjen predsjednik i tako dalje. Znači, jedna po jedna zemlja ipak se izvlači na neki način iz tih ralja tog, da kažemo, te duboke države, ali Evropska unija nije ništa drugo nego duboka država. I ovi naši svi koji su za Evropsku uniju, oni su u suštini pristalice te duboke države i novog svetskog poretka koji treba da uništi čitavu planetu. Pre svega, naravno, nas interesuju Srbi i Srbija. Što se tiče Srba i Srbije, uvek smo im bili na meti, oni pokušavaju i dalje da održe onu priču, da smo došli u 7. veku, ono što smo mi učili u školi, a verovatno i ti,
Hoću da ti kažem, mislim, to je sve sramota. Oni pokušavaju da negiraju vinčarsku kulturu, da nema onih 12.000 godina. Srbi su tu bili, imali su toj, kako da kažemo, politeizam, znači imali su više bogova, imali su taj kontakt sa, da kažemo, svojim bogovima, jel? Svarogom, Perunom i ostalima. Znači, posle je došlo te hrišćanstvo, Isus Hrist. Mislim, ono što je karakteristično za nas, ubija se vera, ubija se institucijom crkve, se naravno deluje na narod. Narod veru izgubiti neće. Ko je ima, neće izgubiti. Ko veruje u to, i koga ne mogu, njega neće moći da, što kažu, prevaspitaju i preume, ali se radi na preumljenju naroda. Znači, narod je već dovoljno zla u sebi ima, demoni su pušteni, naravno ja ne verujem u demone i uvek to ponavljam, ali demoni su pušteni, rade, zlo se širi, niko nikom ne pomaže, ljudi se mrze, odmažu jedni drugima. Evo vidite, gde god šta da se desi, pa ovo ovde uopšte ne interesuje šta se dešava tamo na Kosovu. Pa Kosovare koji su došli sa Kosova ne interesuje šta se dešava sa njihovim tamo komšijama i sunarodnicima. Pa to je strašno. Pa u porodicama više jednog člana porodice ne interesuje šta je sa drugim. Ja sam odrasla u porodici gde bukvalno ono, za ruku te vodi svuda, ako ideš i kod zubara, vodite za ruku i ženu i dete, i mene i majku je vodi otac. Mislim, to su vezane porodice u koji se ljudi vole, žrtvuju jedni za druge, podržavaju, ne pritiskaju. Mislim, taj osjećaj ljubavi koju prime sretnici, ja sebe smatram sretnicom u tom pogledu, ali ja sad tu ljubav ne mogu nigde da vidim. Toliko su svi okrenuti sami sebi i tom nekom sebičluku i sobstvenim interesima, i to vidim upravo i u ovim izborima. Pogledajte vi te izbore, pa to je sve služba odradila, pola služba, pola Vučić i vlada. Pa mislim, kažu, ne vredi vam bojkot. Ne vredi vam bojkot. Kako ne vredi? Ako imaš morala, ako imaš vertikalu i ako imaš pravu kičmu i ako si Srbin, ko što su Srbi nekada bili, i setiš se svojih predaka, u tom slučaju je vrlo važno da se masovno i aktivno bojkotuju, jer ti s jedne strane vodiš borbu dokazujući koliko naroda nije izašlo i dokazuješ njihovu prevaru. I naravno, sve one mrtve duše, neažurirane spiskove i sve ostalo. Dokazuješ da su nezakonito raspisani izbori. Jer zapravo ni jedan po ustavu i zakonu, ni jedan onaj uslov koji piše, to postoji, to ne može se negira. Kada se održavaju prevremeni vanredni izbori? U ovom slučaju, našem, trenutnom, apsolutno ni jedan od tih uslova ne postoji i nema razloga za uopšte održavanje ovih izbora. Pod brojem jedan. Pod brojem dva, ne održavaju se na celoj teritoriji. Znači, na Kosovu vidite šta se dešava. Znači, nije ispunjen uslov. Pod brojem tri, nisu ažurirani spiskovi. Znači, 1.500.000 ovde, tamo, onih izašlih iz zemlje, otišlih i tako dalje, onih dovozih autobusima iz Republike Srpske, nisu naši, ovi i oni. Pa znate vi, to je znači, a mi ne znamo koliko nas ima. Jer popis, on je samo lupio onako da je popis građana 6 miliona i 600. Ma kako 6 miliona i 600? Pa ja prva nisam učestvovala u popisu. Pa masa ljudi nije učestvovala u popisu. Pa ne može da bude toliko popisano. Drugo, kad oduzmemo sve ove
I kad oduzmemo one do 18 godina, onu decu koja nemaju pravo glasa, tako? I kad oduzmemo sve to i napravimo neku orijentacionu računicu, a pogotovo kad bi napravili pravu, pa to ima manje od 5 miliona glasača, on će da računa na 6, a neće ni da računa, on je već te brojke napisao, zapisao i uradio. Pa narode, nemojte dozvoliti da vas prave majmunima i budalama, pocenjuju vašu inteligenciju. Bez obzira na školu, nisu sad bitne ni titule, ni škola, ni profesori, ni ovi, ni oni, ni inteligencija, što kažu. Inteligencija je ono što ti je priroda dala i što ti je Bog dao kao dar. Ili je imaš ili nemaš. Prema tome, eno, Rosandić je za ovu našu grupaciju koja se bori za tu prelaznu vladu nacionalnog ili narodnog spasa, odnosno eksperata i stručnjaka, da imamo zaista čestite, stručne, iskusne ljude koji odmah mogu sve to da preuzmu. Ali pošto je jedino alternativno rešenje izborima revolucija, mi ne želimo da prolivamo krv, želimo da to izbegnemo. Ali postoje fini načini da će se zakon ispoštovati, a pritom na neki način ukloniti javni tužilac, ne mislim ubistvom, naravno da neko ne pomisli, već jednostavno zameniti sa drugim tužiocem koji će onda po adresama hapsiti od Vučića pa nadalje sve ostale. Kada oni budu uhapšeni, onda stupa ta vlada. I zato svi koji nisu tu su potrčali. To je bio test za one koji nisu pravi, ni Srbi, koji nemaju čast, nemaju poštenje, to su uglavnom deca komunizma, ja moram da kažem. Iz tih redova niču ti, a oni sada upravljaju našom zemljom Srbijom. Nažalost, mi smo ostali u manjini, ja spadam u ovu drugu grupu, prema tome ja svoje držim. A ima nas još, vidim slični kao ja, pojavljuju se makar na ovim još uvek vašim alternativnim YouTube-ovima i mi ćemo se boriti i nadam se izboriti da će nam svi čestiti ljudi prići. Nema više ovi i oni da se delimo. U ovom trenutku moramo da zaboravimo sve da obe. Samo ovi koji su sada tamo i koji se muvaju i za prošle izbore i za ove izbore ne smeju da budu. Tu je služba i sve što je služba mora da bude razotkriveno. I samim tim razotkrivanjem ti ljudi neće moći više da se ubacuju nigde, jer svesni smo da oni njih ubacuju i zato sve što se stvori i propadne. E da ne bi propalo i da bi izvršilo svoj patriotski zadatak, što znači ugasilo sve donete sporazume, jer je Vučić predao sve, predao je tu zemlju, predao je te naše svetinje, predao je imovinu vrednu 1.000 milijardi, predao je, nema šta nije predao. A što je najgore, on je predao i ostali deo Srbije već. Već se vijori zastava albanska tamo u Bujanovcu, Preševu i dalje. Šta će biti sa Sandžakom, šta će biti sa Raškom, šta će biti s istočnom Srbijom koju tamo već okupiraju Kinezi? Šta će biti sa zapadnom da je ovaj Rio Tinto da će otrovati narod, uzeti im zemlju i tako dalje? Pa oni eksproprišu, sad prodaju onu zemlju, doneli su zakon. Sve im je malo. Pohlepa je velika. Zlo je ušlo u čoveka. I u drugim zemljama, i u celom svetu. Ali mi, vernici, smo ipak otporniji i jači na tu poklepu, na taj sebičluk, na taj egocentrizam i na to takvo ponašanje. Daj mi samo pare, daj mi samo pare. Pa šta? Možeš i da imaš pare i da budeš nesrećan i da te strefi i ovo i ono. Menjaj filozofiju. Brani srpski narod. Vidite šta se dešava u Izraelu. Izrael je izazvao sve to. Razotkriveno, gotovo, jasno. Šta se dešava? I zašto? Zbog koridora, zbog puteva. Da pokvare BRICS-u i Rusima i Kinezima mogućnost onih gasovoda i svega onoga da ide, da izađu na Sredozemno more i da mogu da imaju kontakt sa Evropom. Pa to je sve ta borba. Ali to će sve, koliko sam videla, raskrinkano je, jasno je,
uskoro ćemo moći da čujemo i na mainstream medijima, bar prvo uvek se čuje na onim prozapadnim tamo, a onda će doći do nas, mora će doći do nas. Znači, mi jednostavno kao Srbi smo do sad uvek bili, zaista nismo bili pod okupacijom, i ono pod Nemcima je bila okupacija u kojoj smo imali našu vladu, a naša vlada je štitila Srbe. Ja moram da kažem da Nedić nije ubio Srbe, nego štitio Srbe. A ova sadašnja vlada drži okupaciju nad Srbima, hapsi ih, evo Brkić, hapsi ih, ne štiti Srbe na Kosovu i ubija polako na ovaj ili onaj način. Prema tome, za sve što je prekršio, a prekršio je mnogo, i on i Brnabićka i čitava vlada, Gašić i ostali da ne pričam, svi oni moraju da odu u prvoj etapi, prvih 2-3 dana moraju biti pohapšeni i mora im biti zamrznuta sva imovina. A onda ide ispitivanje, procesuiranje i vraćanje imovine u budžet. Jer sve ovo što rade, što se razbacuju, što troše na ove izbore i tako dalje, sve su to pare poreskih obveznika, odnosno nas koji smo radili i kojima je oduzimano od plate čitav život i radni vek, da bi oni sad imali deficite večite u milijardama, i što je najstrašnije, kažu da 500 miliona evra drže pod principu tajne. Neće da kažu zašto su te pare, ako im za nešto zatrebaju, a ukupno milijardu. A pritom se još zadužuju, zadužuju i zadužuju. Pa šta radi ta vlada? I ovaj narod sedi skrštenih ruku, predao se. Ma bojkot! Naravno da će on proglasiti i ovako i onako isto. Tako da ti koji su ušli u to idu tamo i nešto on je nekima dao. Pa jasno je da nisu mogli da skupe. U trenutku kad je narod ovako nezadovoljan i ovako živi, sigurno nije trčao da nekome daje potpise, i to 10.000 potpisa. Kada se niko ne učlanjuje u stranke. Pa to uopšte se više ne mogu nazvati strankama, i ove što misle da su velike, ma kakve velike, one su manje nego ikad što su bile, to je sad na nivou nekog pokreta ili udruženja. I nemojmo se više zabaravati, konačno kažimo istinu i rasturimo to društvo i pohapsimo koga treba da pohapsimo. I oslobodimo se. Ako se oslobodila jedna Slovačka, mora se osloboditi Srbija. Srbija uvek bila slobodarska zemlja. Šta god pričali u istoriji, ovaj dobar, onaj loš, ali nikad nismo imali ovakve izdajnike kao sada. Nikad nismo imali ovakvu situaciju kao sada. Nikad nismo imali ovakvu opoziciju. Pa moj deda je bio narodni poslanik Demokratske stranke pre rata, i bile su i druge opozicione stranke. Demokratska ta stranka, koja je zaista ličila na demokratiju, je bila, tako reći, 90% vremena koliko je postojala, jel, do Drugog svetskog rata, bila je faktički u opoziciji. I šta mislite? Pa i oni su se borili na određene totalitarne odluke, šestojanuarsku diktaturu i tako dalje, kad nešto nije bilo. To je ipak bio parlament sa opozicijom. Znači, mi smo tada imali nešto što se zove prava opozicija. A mi sad nemamo. Pa sećate se onih starleta naduvanih, napumpanih, neprirodnih, više ružnih kao čudovišta, mladih devojaka, onih koje, moram da kažem, prostitutki koje su za mesto ovo ili ono se prodavale. Raznoraznih LGBT predstavnika i lobija koji su jedni druge tu smeštali, onaj nam maže nokte, predstavlja privrednu komoru. Pa ljudi, gde smo mi došli? I šta rade s ovom decom? Vi očekujete da će ta deca kao nova generacija da izrastu i da se vaspitaju nešto što će braniti Srbe? Ma neće, tu se s nekima ne slažem. Ljudi ne znaju šta, pa kažu verujem u nove generacije. Ma nema. Ako nema sad među nama i ako mi ovo ne isteramo do kraja, te nove generacije su već IT, oni tamo četuju, veštačka inteligencija koja će sutra da upravlja čovekom, a ne čovek njom.
za sada još uvek čovek upravlja njom. Pa ljudi, brato, osvestite se. Želim da vam kažem da shvatite do koje mere otišla nepravda koja vlada u ovoj državi. Nepravda. A nas koji jedva živimo i sastavljamo kraj s krajem, a mnogo toga smo postigli u životu i uradili, i glupo je da pričamo o tome sami o sebi, ali jesmo. Ja sam zadovoljna jako sobom, jer nigde nisam pokleknula, a uspela sam. Prema tome može se. I tako vaspitavajte decu i samo tako. E onda će te generacije biti u stanju nešto da urade. A ako ih pustite društvu, ovom ovako bolesnom društvu, na umoru, ovo je društvo na umoru, na samrti, samo je pitanje vremena kada će potpuna okupacija. Već su je predložili, već su je predložili da i više od ovog što je NATO tu prisutan, potpuno bude okupator i raznorazni Christopher Hill i ovaj i onaj koji dolaze. Naravno, sledeća Republika Srpska, a vidimo kako se Beograd drži u odnosu na Dodika i Republiku Srpsku. Znači, savršeno je jasno da će ih pustiti niz vodu. I taj odnos sa Rusima, a možemo, zašto se jednostavno sada ne vrati Srb, ne vrate Srbi, bar jedno 100.000 Srba da se vrati. Pa da se ti manastiri sa Rusima naprave. Pa da se ovi vrate tamo u policiju i onda da to srpsko veće koje je bilo ovde na saboru u onu nedelju prethodnu, da ono onda napiše Lavrovu i Putinu, mislim, kontakt uspostavi sa Kremljem i da zatraži, jer Rusi se ne mešaju ako neko ne zatraži, da zatraži da jednostavno u Savetu bezbednosti se pokrene rezolucija 1244. Ona još uvek nije prestala da postoji, ona još uvek nije ugašena, mada već briselskim sporazumom Vučić gasio, ali je nije ugasio. Pravno gledano nije, i to znaju svi pravnici. I opet istina. Prema tome pokrenimo to. To nam omogućuje da vratimo vojsku, a ne da se igramo, da šetamo vojsku do granici i vraćamo nazad. To je predstava za narod. I još, nažalost, ima naroda koji u to veruje. A penzionerima poručujem da je 2014. on promenio formulu i umanjio, značajno umanjio penziju u odnosu na one kako su se prethodno računale. I da svi ovi penzioneri bi imali dva puta bar veće penzije nego što imaju, da nije Vučić to uradio. Znači, kojim je smanjio? Kojim je 4 godine oduzimao 10%? I zašto žive da mogu da kupe 2 kriške sira i 2 kriške hleba? Neka malo razmisle o tome. Ovih 20.000 kažu nešto će ih kao preokrenuti. Pa pametan penzioner, a ja mogu da potpišem da takvih ima jako mnogo, prati situaciju u zemlji i sigurno neće glasati za Vučića, jer zna da ovako bedno, jadno živi i lekove za lečenje, a zna se da ljudi sa starenjem više i obolevaju, i jednostavno, umesto da priušti u starosti sebi bar taj mir, sigurnost i da ne živi u neizvesnosti. I ima takvih penzionera, nisu svi isti. A oni što ih snima televizija, to vam je isto sve nameštaljka. Kao što su i mnoge slike montaže i nameštaljke, i vi znate da se sve može danas namestiti. I svako se može i slikati, napraviti slika i tako dalje koja nije stvarna. Kao što se i podaci ubacuju u Wikipediju, ja znam za mene, ubacili su pogrešne podatke, da ja pripadam tamo nekoj stranci POKS. Nikad nisam ušao u tu stranku, čovek je izjavio sam da nisam potpisala pristupnicu. Nema. Ja sam samo pravila test, ali je tad SNS mene kao samostanu poslanicu dao da uvuče. I onda je krenulo uvlačenje. Ja sam pustila do nekada da vidim kako će test da prođe. Naravno, ne bi mi pala na pamet i nisam, toliko sam inteligentna i iskusna u politici da sam znala da ću ostati samostalna i da nikako, naravno, neću prići, jer onda bi ušlo SNS da hoću i bila bi tamo u vladi sa svojim kvalitetima i iskustvom. Prema tome,
kad sam ja to objavila i nastavila da ih kritikujem, onda je nastao haos, onda je Martinović poluda, onda je, jer su pomislili da ću ja ući. Tako da sam ja njih na neki način prešla, ako ništa drugo. A onda oni besni nisu znali šta, pa su izmislili da sam ja član nekog POKS-a i još nekih stranaka. I zamislite, u Wikipediji piše sam ja stran POKS-a. Ja sam bila kod Koštunice, ono što jesam, to prizne. Ja do neka od svih sad u Skupštini najviše verujem ovome Raduloviću. On se meni nekako ipak najviše pokazao kao, mislim, on nije, kako da vam kažem, on ne misli baš kao ja, on nije moja linija, ali nekako sve što govori, on govori, brate, nekako realno, racionalno, dosta onako prozorljivo, što bi rekli, i mislim, takvi ljudi mi najmanje smetaju, žena koja se bori za otete bebe i bori se uopšte protiv čitavog tog kriminala vezanog za bebe koji traje još od vremena Josipa Broza, to je sve strašno što se radi i dan danas i sve gore i gore. Prema tome, mislim, eto, to bi jedino odvojilo, ovo drugo sve, to su laži, bajke, ali niko do kraja neće kaže ni za Kosovo, ne damo Kosovo, neće da kaže ni ne damo i nećemo dozvoliti da uvedemo sankcije Rusiji, neće da kaže do kraja ni za Republiku Srpsku, da nećemo pustiti, da ćemo pomoći, mislim, podržati Srbe i boriti se, i neće da kaže da je Vučić prekršio tolike članove Ustava i svega ostalog i da je naravno toliko kriminalnih radnji uradio i da zapravo kod nas kriminal vezan za državu i za politiku. Prema tome, kriminal to je politika, možemo tako da kažemo. Ja sam vrlo srećna što sebe ne nazivam političarem i drago mi je što još niko nije rekao da sam političar. To mi je kompliment veliki, jer danas je sramota da si političar. To znači da si lopov, kriminalac, pripadaš mafiji, a mafija je država. E pa sad, ako mi se nešto desi, da znate, branit ćeš, da nosit ćeš mi cigarete. Prestajem da pušim. Eto. Tako da mislim, malo da se našalim u ova teška vremena, ali moramo da se borimo. Ja zaista bi želela da prenesem tu neku energiju narodu, da narod bude borben, da ne sedi se, mislim, sedim i ja u kafiću, naravno neka sede i oni, ali ne da se potpuno da kažu, pa mene ne interesuje, baš me briga, neka bude šta bude, niko ne valja, svi su isti. Ma nisu svi isti, ne priznajem, ja nisam ista, ne samo ja, evo nisi ni ti, tebe poznajem. Nije toliko ljudi, evo Milovan Brkić koji je sve ovo prošao, evo sad kad bi počeli da nabrajamo, došli bi do stotinu, ali nećemo da trošimo vreme u emisiji, naravno. Ima nas. Neka izađe 100-150 hiljada ljudi, evo Dragaš je rekao, nije isto izaći, izgubiti čas, izgubiti svoj ponost i dostojanstvo, izaći tamo glasati, pitati se da li ću da precrtam. Ma šta god da uradiš, da baciš papir, kriv si što si izašao i potpisao da si izašao. A ako si sa svojim pozivom izašao i mašeš s njim na ulici i boriš se, a onda si ostao častan čovek. Pokazao si neku svoju borbenost. Pokazao si da se ne slažeš. Pokazao si da može drugačije. I mi ćemo napraviti konačno to da ovde narod formira narodne izbore, promeni se izborni zakon, eto, ni to nije urađeno, mediji nisu otvoreni, sve je gore. Čak i mediji su gori nego kad nije bila ova predizborna kampanja. Prema tome, ljudi, pa nemojte, mislim, biti smešni. Nemojte verovati u sve ovo što vam se lansira kao ponuda da izađete na izbore i glasate. I pridružite se nama da nas bude što više. Evo, ja vas pozivam, možda ćemo se čuti još koji put. Ja se trudim koliko mogu da prodrem negde, ali uglavnom prodirem tamo gde je jako mali opseg. Oni su smanjili, ja vidim i tu da se formira prelazna vlada i da se formira MOBA i da se nalaze i
da je Dragaš i ostalo, pa toliko su smanjili opseg da je broj gledalca veoma mali. Vi se još držite i svaka tebi čast, ja ću ti se javiti kad god ovako me nešto potakne i zaista sam ko Srpkinja užasno povređena šta se radi sa tom našom crkvom. Mi moramo sačuvati Srpsku pravoslavnu crkvu, moramo. I nećemo dozvoliti, nećemo dozvoliti jer znam da ima zdravog tkiva u njoj. Ima, kao što ima nas zdravih koji smo se našli pored ostalih naših profesija koje časno obavljamo u politici. Prema tome samo napred ljudi, borite se i žene. Žene su još borbenije. Samo što žene ipak nemaju tu fizičku snagu da nose neke motke, bejzbol palice ili ne znam šta, čime će se boriti ako zatreba. A časna policija nekako da, eto, ja sam onda pomenula Zdravka Rajevića, ima ih dosta, Dumanović i onaj Bidović i tako dalje, ima ih. Neka prošire to, neka se organizuju, neka rasteraju onu družinu koja se nalazi na čelu načelnike one i policija da konačno pređe uz narod da mi ovu priču završimo. Da se prekine ovo što je potpuno nepotrebno. Odnosno, da se oslobodimo okupacije. Jer ja se osjećam ovde kao pod okupacijom. A ovi na Kosovu jadni još i gore. Prema tome, to što će neko da ode, se prošeta i vrati, ništa nije uradio. Neka dođe ovde. Imao je prilike, seda u skupštini, trebao je da traži ovo, ovo, ovo i da pokaže da je patriot i da se bori sa Kosovom. Prema tome, moramo menjati sistem. Sistem. A onda će se menjati ljudi. Kad promenimo taj sistem, više neće moći da se pojavljuju ovi ljudi i više neće biti ovakvog ponašanja koje danas moramo da gledamo. I da se gadimo da nam je muka od tih ljudi i pitamo da li se to može, mogu više zvati ljudi.